U preventivnom centru Doma zdravlja u Pančevu već nekoliko godina na otkrivanju promene na mladežima rade doktorka Svetlana Rogožarski i doktor Zoran Manasijević, koji navode da je tokom poslednjih nekoliko godina otkriveno 15 slučajeva melanoma. Koža je takav organ koji pamti. Znači, od prvih opekotina, ono kad smo bili bebe, pa do odraslog doba sve se to sabire plus, plus, plus i onda kao posljedica tih velikih pluseva dođe do onoga što ne valja, a to je melanom. Naši pacijenti su već obavešteni od 2010. o načinu funkcionisanja. Oni pozovu telefonom ili dođu lično u preventivni centar, odrade preventivnu kartu, znači to je jedna dijagnostička procedura koja je bitna da bi se došlo i do ovog pregleda. Merenje telesne težine, visine, nivoa šećera u krvi, holesterola, triglicerida i onda zakažu termin za pregled teledermoskopije. Ako se primeti da se neka pigmentna promena menja, ali ne ono kako mi rastemo sa godinama, normalno da se i one menjaju, neke nastaju, neke iščezavaju, nego se menja u roku od par meseci ili par nedelja, u smislu naglo raste, menja boju, svrbi, peče, curi, krvari, ili smo je povredili, to je isto jedan od... Ljudi se uplaše kad povrede ovaj mladež i tad se obično javljaju kod doktora i tu je neko pravilo da takva promjena treba ili da se prati u kratkim vremenskim intervalima ili što je najsigurnije da je ukloniš. Ne zato što ona ima maligni potencijal, nego zato što kao posljedica povređivanja može da pređe u nešto što ne valja. Ukoliko se dobije savjet da se takav neki mladež hiruški odstrani, obično se dobije neko detaljnije uputstvo u zavisnosti od toga šta smo dobili, da li se snimaju limfne žlezde, da li je potrebno da se vadi krv i slično. Šalje se hirurgu i svakako tokom uklanjanja se takav isečak šalje na histopatološki pregled da bi se histopatološki verifikovalo da li je promena maligna ili benigna. Lekari navode da se na redu preventivnom centru ne čeka dugo, a da svi koji posumnjaju da su njihovi mladeži počeli da se menjaju, iste treba da prekontrolišu. Ukoliko nam je ova naša aparatura ispravna, ne čeka se dugo na redu, ukoliko pacijenti primete promenu koja se recimo uduplirala, za poslednji godinu dana počela naglo da raste, počela sama po sebi da otpada, da krvari, ukoliko su je povredili, ukoliko je promenila boju, recimo iz neke dvobojne ili jednobojne promene je postala promena koja ima 3-4 boje, ukoliko je pojavila neki halo, to se zove kao jedan prstenasti obruč oko nje. Znači sve su to neke alarmantni znaci kada bi trebali prvo da se jave svom izabranom lekaru koji će ih posle uputiti na nas. Dati savet da li moraju ili ne da dođu do nas.